Vlada Srbije i Privredna komora Srbije su osmislili jedan paket podrške, pre svega iz budžetske podrške za poslodavce, a to je da, dakle, firmama pomognu da zaposle mlade ljude, kojima je to prvi posao, i da praktično tim mladim ljudima omoguće da započnu onaj svoj tok CV-a, kako mi to zovemo, dakle, da mladi ljudi počnu da rade, dobijaće za prvih 9 meseci tog posla 20.000, odnosno 24.000 dinara, mesečno, zavisnosti da li su završili srednju školu ili fakultet, i samim tim moći će da dođu firme, da pomognemo tim firmama, da ih zaposle, i na kraju, posle tih 9 meseci, firme same će da kažu da, ovo je sjajno, ovi ljudi nam trebaju, ili nisu se pokazali pa nam ne trebaju, ali u svakom slučaju oni koji su dobri i vredni i koji zaista žele da uče, oni će sigurno naći svoje mesto u kompanijama. Sada želimo zaista da pokušamo da mlade ljude usmerimo što pre da ulaze u kompanije, da uče u kompanijama, da steknu pre svega veštine. Ono što učite u školi ili na fakultetu je jedno, a da bi stekli veštinu morate da to osetite u svom svakodnevnom životu, i to je ono zašto danas želimo da podržimo.